Hajde da sortiramo đubre u našoj kući. Da! Baš miriše. Mora biti izbačeno. Okej. Wow! Kako je teško! Sortiranje će biti mnogo lakše ako isbacimo đubre iz kesa. Okej! Jej! Koliko puno smeća! Wow! Hajde da rasporedimo! Hajde! Da! To je super! Banana je organska! Jej! Ovo je plastika! Ovo je papir! Pretpostavljam. Nije uvijek jasno gdje treba šta baciti. Samo morate biti oprezni. Znam! Konačno! Sortiranje je završeno. Hajdemo! O, Sevi, naše ruke su brljave. Hajde da ih operemo. Jesi li dobro? Da, dobro. Hajdemo. Ideja! Šta je to? Igračke za zabavu. Ovo će baš potrajati. Imam ideju. Ups! Spremna za borbu? Uh-oh. Wow! Oh! 1, 2, 3! Jesi li vidjela to? Marija, vidi šta imam! Wow! O, da! 3, 2, 1! Wow, jesi li vidjela to? Usporeno! Wow! Uhu! Ovo je moje! Wow! Magija! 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 To je Marija! Ovo je Aleksa!
Zašto radite? Trošite vodu. Dobro, dobro. Wow! Uhu! Da! Šta? Šta to radite? To je loše za prirodu. Wow! Kako se osjećate kada ste uhvaćeni u zamku? Izbavi nas odavde! Wow! A sada da pravimo kućice za naše ptice. Uhu! Wow! Subscribeujte se! Moramo da se brinemo o životinjama. Wow! Idemo! Wow! Zelena! Wow! Crvena! Wow! Plava! Wow! Žuta! Dobro! Upsi! Upsi! Aleksa, trošiš toliko puno papira! Papiri su napravljeni od drveta! Okej! Bolje koristi ovo! Pogledaj! Moramo zaštititi drveće! Ono proizvodi kiseonik i prečišćava vazduh za nas! Uživaj! Jej! Zapravo trošimo i mnogo struje! Tako da pogasimo sve što nam ne treba! I da koristimo lampu! Okej, dobijemo struju iz stanica koje štete prirodi i podstiču globalno zagrevanje. Zašto uopšte radi? Uvek gasite tehnologiju i svetlo koje ne koristite. Niko se ovde ne igra. Moram da ugasim to. Aha! Ponosan sam na sebe. Hajde da zaštitimo planetu. Wow! Wow! Subscriberi, hajde da zaštitimo našu planetu. I inače, ako vam se svidao video, subscribeujte se na kanal Vanja Manja. Šta ima društvo? Dosadno nam je. Imam ja nešto za vas. Šta? Izazov sa lopticama. Može biti zanimljivo. Da vam pokažem. Hajde. Koliko mislite da imamo loptica? 100? Ne. 1000? Ne. 10.000? Ne. Wow! U ovim kutijama ima 30.000 loptica. 30.000? Ne mogu da verujem, ali prvo challenge za naše subscribere. Imate 5 sekundi da odete i subscribeujete se na naš kanal i da lajkujete video. Idemo. Kako sam uzbuđen. Mogu da napunim čitav ormar ovim lopticama, a ja ću napuniti kupatilo. 2. Jeste li sigurni? Okej. Probaj 3.
Spremni? Da, Ok, super ideja. Ali prvo moramo napraviti zid kako bi blokirali loptice. Može ovo. Wow, super. idemo. Plava. Wow. Ovo je tako teško. Ovo izgleda kao ukrajinska zastava. Znaš, plavo i žuto. Da. Moj omiljeni dan ikada. Marija, šta misliš, koja boja ide sljedeća? Crvena, To je tačno. vi ste ovde. Imamo li zelenu? Da, imamo. Zelena, Nažalost, jako sam se umorio. jer sam ja srećna. Mama će nas ubiti. To je bila tatina ideja. Pa Marija, vreme je da skačeš. 3, 2, 1. Skoči! Gde je nestala? Evo. Bravo Ivane, hajde da napravimo challenge za tebe. Sakriću ovog oktopoda, a ti moraš da ga pronađeš. Okej, zatvori oči. Dobro Ivane. Ivane, probaj tamo. Sad se plašim. O ne, zaglavio se. Hajde, Ivane. O, pronašla sam ga. Vreme je da se subscribe-ujete na kanal Vanja Manja. Da, tako je. Šta? Marijina ideja da napunimo kupatilo je bila super. A moj ormar nije dovoljno cool. Imam super ideju. Spustiti 30.000 loptica. Možete da zamislite? Ali čekaj, ovdje imam rupu. Mogu da zatvorim Lego kockicama. Nisam siguran da li ću pobediti ovaj challenge, a ovog puta će poklon sigurno biti Ferrari. A šta je to? Zdravo, tata. Potrebna mi je tvoja pomoć. Želim da spustim 30.000 loptica niz stepenice. Pa ovdje imam rupe. To nije dovoljno lega, jel znaš? Da, imam ih još. Ok, daj. Okej, doniću još. Veliki Lego, ok. Doneo sam još. Gotov sam. Ali tata, ima još stepenica. O ne. Ne, hajde da ga završimo. Ivane, šta misliš? Da li je dovoljno čvrsto? Možda, provjerit ćemo kasnije. A zašto je ovo? Zaboravio sam. Već sam ti rekao. Zaboravio sam, izvini. Napravio sam challenge za tebe. Za mene? Pokazat ću ti kasnije. To je super. Da li vidiš neke rupe? Ne? Mislim da moramo probati ovo. Znači moramo učiniti da sve ove loptice padnu u isto vreme dole. Da, znam šta radim. Ok, Koristit ću ovu tablu da loptice ne bi prerano pale. Ovde. ovde, Sve ovo ćemo popuniti lopticama. sa lopticama. I onda sklonimo ovaj zid. Da, znam, imat ćemo lavinu. Sada ne idu nikuda. Uzmi ovo. A zašto je to? Ova tabla je da razdvojimo naše boje. Ok, Žuta, wow. Moramo izaći napolje. A zašto je to? da razdvojimo dve boje sada. Plava, Plava. Ok.
Ovo će biti za zelenu boju. O moj Bože, to nisam očekivao. Imamo 4 boje. Ali i dalje je jako cool. Baš je dobro. Aha, Da. Pa jesi li spreman? da. Ivane, imam iznenađenje za tebe. To je patika. Šalim se, to je čamac. Zabavno je. Baci 5. Ivane, želiš li još jedanput? Naravno. Društvo, želite li još loptice idućeg puta? Ako želite, ostavite 1.000.000 lajkova na videu. Šta se desilo? Šta je ovo? Ivane, rekao si da će biti u ormaru. Zašto je sada ovdje? Zato što je ovo mnogo bolje od ormara. Društvo, morate sve da počistite. Sve? Da, sve. Dobro. O, luk! Mogu da napravim ovdje? Vreme je za super energiju. Ok, društvo, vaš izazov je bio veoma zanimljiv. Baš dobar izazov, fantastičan. Ali moj je još mnogo bolji. Želite li da vidite? Da! Idemo, pokazat ću vam. Šta mislite da je ovo? Tepih? Za šta je to? To je vodopad. Vodopad sa lopticama. Od 30.000 loptica? Da, tačno. Ali nešto nam nedostaje. Loptice! Da, bravo, loptice. Moramo da ih donesemo ovde. Dobro, idemo. Hajde. Čekaj, tata! Ja? Okej. Ovo je tek prvi put, moramo da ponovimo. Morat ćemo ponoviti još 10 puta. Tata, šta je sljedeće? I sada moramo da ga popravimo. Wow, izgleda zanimljivo. Da popravimo. I donesite još loptica. Da! Mislim da je gotovo. Popravio sam. Konačno, sada popunimo lopticama. Najvažnija stvar. To radi! Sada je moj red. A možemo li po kiši? Da, budite brzi. Mogu pasti dole svake sekunde. Nije dovoljno, treba nam još. Ne, plašim se. Društvo, vidite šta ja imam. Jeste li spremni? Da, spremni smo.
1, 2, 3. Wow, tako je cool! Nije bilo strašno! Wow! Hajde da ih oduvamo sve u bazen. Oduvati? Da! Oduvamo! Ko želi? Ja! Evo izvoli. Mogu ja da pokušam? Da! I sada hajde da plivamo u lopticama. Da! 1, 2, 3. Kako zabavno! Subscriberi, pronađite me! Ovdje sam! Sada sam ovdje! Subscribeujte se na naš kanal Vanija Manija. Žmurke! Žmurke! 1, 2, 3. Imam ideju! I sada ću otići tamo i skočiti. Budite pažljivi tu. Okej. Oh, wow, tako visoko. 3, 2, 1, kreni. Pa kako si? Jej! Bilo je tako cool! Wow! Ja imam nešto za decu. Moj najnoviji crveni auto. Wow! To je auto! Hoćeš li piće? Super!